Vlada Srbije na predlog Ministarstva privrede usvojila je program finansijske podrške privrednim subjektima za održavanje likvidnosti i obrtna sredstva u oteženim ekonomskim uslovima izazvanim pandemijom COVID-19. Za realizaciju programa izdvojeno je 24 miliona dinara, a realizacija programa vršit će se preko Fonda za razvoj Republike Srbije sve dok se sredstva iz programa ne utroše. Pravo na korišćenje sredstava imaju preduzetnici, mikro, mala i srednja privredna društva koje su u većinskom, privatnom ili zadružnom vlasništvu i koje obavljaju proizvodnu, uslužnu, trgovinsku i poljoprivrednu delatnost. To je finansijska pomoć koju oni mogu da iskoriste za svoje obrtna sredstva, kao i za likvidnost, za održavanje likvidnosti, a sve u cilju ekonomskog oporavka od pandemije virusa COVID-19. Sredstva se kreću negde od 200.000 dinara pa do 120 miliona dinara. Ovaj program pomoći se odnosi na one poslodavce koji nisu u proteklom periodu otpustili više od 10% radnika. Prema rečima direktora Regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA, Samira Kačapora, novopazarski privrednici pretrpeli su velike gubitke. Naši privrednici su verovatno u prethodnom periodu dobro poslovali pa su nekako i uspeli da se izbore s ovom krizom. Ja i ovim putem apelujem i pozivam sve naše privrednike da još malo izdrže, da se još malo strpe, da ne otpuštaju svoje radnike. Sutra će imati jako velike probleme da nađu ponovo tu istu radnu snagu. Sve će ovo proći, nadamo se jako brzo i ekonomija mora da živi, znači naš kraj mora da živi, a živi upravo iz razloga, dakle, postojanja jako dobre privrede. Privrednici mogu se obratiti agenciji SEDA, gde će dobiti sve potrebne informacije kako se prijaviti za ovu pomoć. Naši telefoni non stop zvone, neki ljudi dolaze kod nas u agenciju, iako je ovo stanje. Mi se pridržavamo svih mera i preporuka stručnih lica koji su, dakle, naložili kako da se ponašamo u ovoj situaciji. Ja ovim putem pozivam sve privrednike da dođu, odnosno da na našem sajtu seda.org.rs se informišu o ovim kreditima, ali i da se informišu o nekim programima koje ćemo mi osmisliti zajedno sa lokalnom samoupravom, sa Novim Pazarom, sa Tutinom i Sjenicom u narednom periodu. SEDA je potpisala sporazum sa Fondom za razvoj, što znači da će sve prijave za ovaj program biti razmatrane upravo u njoj.